pitanje, ste ispratili li ono što su turističke agencije tražile ovaj, da se dostave, to jest poreske od turističke agencije tražile da se jeste, da se dostavi kao koje je u toku godine potrošio više od 5000 evra na aranžmane. A to što je Milan Antonijević pričao da je išao na gostovanje, da to objašnjamo. A čekaj, to računa, ako plaćaš samo ti ili platiš ti 2000 evra pa tvoja žena ili si to onda sabira? Pa ne, kao ili... porodica se... Kao porodica. Da, da, da. Ja ne razumem. Što bi neko išao preko agencije? A mnogo je smešno, jer ovi su krenuli da dostavljaju iz agencije, krenuli su da dostavljaju sve neka imena, ova režimska, ono iz celebrity, političari, to i ovi obustavili kao... A šta su htjeli da urade? Kao u fazonu ko ima mnogo para? Pa, ali to nije mnogo para, kao, znaš, ni, čak ni po ovom zakonu o sprečavanju, ne znam čega, korupcije, čega već, ono kao, to nije nikakav iznos, ono. 5000 evra godišnje na putovanje. Ne, htjeli sam bukvalno... Čekaj, godišnje ili jedno? Godišnje. Godišnje, ali htjeli sam da vide kao koji su to retardi koji koriste agencije. Fazon, brate, imaš Airbnb, imaš ono Booking, dakle, ono, organizuješ se. Pare, šta fali agencijama, izvini, molim te. Pa, malo često, često je preskupo za ono što dobiješ. Jeste, ali se ne cimaš. Ako imaš para, onda ti super. Hmm. Ako imaš preko 5000 evra. All inclusive. Da, da, all inclusive. Odeš, ja kad platiš. Sam pokušao to kao letovanje da organizujem u solo varijanti, mnogo mi je skuplje izašlo na kraju sve. Mislim, vjerojatno je to momentu bilo kao, ono, nije moglo se nađi, jer nisam mnogo ranije rezervisao. Mm-hmm. Meni je okej, možda ako ideš na neke ali... daleko putovanje, tipa ono u Vijetnam, Kolumbiju, to da, ali kao... Zanzibar i te... Ali ideš ono u Beč, Pariz, Amsterdam, pa, to, dobro, mi sumano, to, to mi je sumano to preko agencije da ideš. Ne, to da. Ne znam, nemam pojma. Ja ne putujem. Ja nemam pojma o čemu pričam. Šta su agencije? Da. Dobro, ljudi. Dobro, hoćemo da... Je li ovo bio deo podcasta? Pa, možemo da ubacimo samo da isečemo ne deo. Znam kako smoreni si. Pa u depresiju. O, znam, brate. Hoću da putujem preko agencije. Podsjetili smo te na to da nisi išla na odmor. Mnogo dugo. Da. Dobro, ali nije da si dolazila na posao svakog dana. Krenuo je podcast. Krenulo je to, krećemo. Nije, on ne prestaje. Ne prestaje uopšte. I dobrodošli ljudi u naš 27. podcast, je tako? Kako si izvukao sada? Da, da, da. A, šta ima novo kod vas, ljudi? Ovo sve pre ovoga ćemo iseći. Koji ću da trčim sledeće nedelje kad neću da idem na posao. Na dobro, dobro, bože moj, mora neko i da kad odsustvuje s posla ima konkretan razlog, a ne to preterala sam sinoć, ne znam koje to mogu da kažu od nas u ženskom rodu. U svakom slučaju... Mogu da verujem da ćeš iznes ove stvari o meni. To ćemo sve u montaži da izbacimo. Je li 27. podcast ovo po redu? 27. podcast, da. Čoveče. Ludilo. I dalje ljudi nas slušaju i gledaju u ogromnim količinama, to su neki hiljade i hiljade ljudi i svake nedelje sve više, što je meni posebno drago, i svake nedelje sve više ljudi na Patreonu podržava. Hvala svima na Patreonu, za sve vas na Patreonu, jedan poseban podcastić i ove nedelje. Pričat ćemo o našim ljudima u inostranstvu. To je, da samo da znate šta propuštate. Jedna lepa propuštate. Inspirativna priča. Dobar ti izraz, sviđa mi se. Lep život u inostranstvu i linč u Srbiji. Da. Šta još imamo od ovih servisnih informacija, što bi rekao Galeb? Imamo od servisnih informacija da je i ove nedelje sa nama Vozi aplikacija. Ako do sada se niste upoznali sa njima, to je aplikacija pomoću koje se rešavate svih problema na putu. Dakle, ako vam stane auto negde, ako vam treba šlep, ako treba nešto da se popravi i imate ovu aplikaciju, vi im se javite i oni dođu tu gde se vi nalazite. Ne rešavate se svih problema, moramo da kažemo. Ako imaš nekog dosadnog saputnika, ne možete. Ne mogu da ti. Ako je zakrčenje na gazeli, kao aktiviraš vozi, kao, rešite mi ovu levu traku. Rešite mi ovu, da. Samo ovi problemi što se tiču kvara auta ili, ne daj Bože, ako pukne guma da, ili gužve, tako to. Da, za rešavanje gužve, ono kao, druže, moraš platinum paket da ubaciš. Ali da, samo da pojasnimo, dakle, to je aplikacija koja se plaća na godišnjem nivou i postoji paket samo za Srbiju koji košta 2500 dinara i onda u toku tih godinu dana, ako vam se u Srbiji desi bilo šta, onda možete da dobijete pomoć. I ako hoćete da dobijete popust, morate preko ovog linka koji ćemo ostaviti u opisu videa. Kliknete tu, registrujete se, platite i imate... 10% popusta. Imate 10% popusta na sve te nevolje sa kolima u narednih godinu dana koje vam se desi na putu. A evo, ja mogu samo idem kažem, znači, pored toga što su to od godinu dana pokriveni, šta sve podrazumeva taj paket od 2500 dinara? Šlep vozila sa prevozom putnika ili samo šlep vozila, manja popravka na putu, hotelski smeštaj, meni se, na primjer, to najviše sviđa, iskreno moram da priznam, parking.
za, moram ti kažem da to je, moraš da, da se voziš da bi dobila. Možda mi se pokvari auto 15 dana u Rovinju, ako nije problem. Ono. Ma ja bi tako nešto. Da. Jel savjeta bi bilo u fazonu, ali mogu ja sam ovaj hotel da iskoristim bez kvara na auto? Ali ima na primjer i parking do 48 sati, ja mislim da bi to grafe bilo najinteresantnije. Da, da, njemu je svaki sat moj bilo. Svakog je po nešto. On je fan parkinga, tako da bilo bi mu to super. Jeste, i bez obzira da li ste izabrali samo ovaj osnovni paket ili neki drugi, uvek možete da u toku godinu dana nadogradite paket na nešto drugo. Tako da. Znači, preko našeg linka 10% popusta, to je koliko 250 dinara, znači dodate još toliko i imate za jednu flašu ulja. Ili, dodate, ili to dodate na Patreon koji nas podržavate. E, druga servis informacije je da imamo tribinu 30. oktober, to je subota, u Sremskoj Mitrovici. Jeste. Kako se zove kafić? Kibic Fenster. Kibic Fensteru. I ono što je važno da naglasimo, da nismo sami mi na tribini, već imamo i special guest stare iz Sremske Mitrovice, to je Srđan Dinčić, naš Jeste. Kolega. I meni jako drago da ja sam s njim bio na jednoj tribini pre nekoliko godina i baš mi je drago da se ponovo ispričam s njim. Ej, mi bismo vas zamolili, ovog puta imamo zadatak, u stvari za vas, ovog puta bi to mogla ja da, da zadam, a ne Viktor, pošto je situacija takva da pitanje ko će od medija da objavi vez da smo na tribini u Sremskoj Mitrovici, bilo bi onda super svi vi koji gledate da nađete naš event i da šerujete i da pozovete ljude da dođe. Ili da kolim odete do Sremske Mitrovice i onda na ulici pričate ljudima, ej, u subotu 30. Može, može. Ili zovite telefonom na kraju krajeva ljudi obaveštavajte. SMS. Da... Čekaj, ali ajde da se ograničimo, znači ne svi vi, nego svi vi koji znate nekog u Sremskoj Mitrovici. Da, da. E, to, pa to, dobro, bilo bi glupo da neko iz Pančeva zove nekog iz Kruševca, idemo kažem. Pa na primjer, da, da. Znači samo vi koji znate nekog u Sremskoj Mitrovici, obavezno mu javite da je naša tribina kad? U subotu 30. oktobra, u koliko sat? U 19 časova. U Kibic Fenster. To, to, to je dobar zadatak. Posle idemo na, na Halloween. Svi zajedno. A to ima u Sremskoj Mitrovici. Da, maskinbal je to večer, da? Svako večer. Ništa, dođete onda i slobodni maskirani. Može. I meni mislim... Baš bi volila da se sad maskiramo. Sad je dobila ideju da se maskiramo. Ko ne bi želao da nas vidi maskirane? Ja ne znam, ja bi, sigurno. Ja bi nas slušao preko Spotify maskirane. E, jel možemo pređemo na kolegijum ili imaš neku servisnu informaciju? Nekim, pa, ja nekim... imam školu norveškog, neku koju bi... A ne, ne, neću to Dokle, sad. Više. Ajde, više, upisat ću ja ne, samo ne, da ne smaraš. Okay, dobro. Ne, neko nam zamera kako ovaj uvodni deo traje predugo. Sad smo ga ubrzali. Jeste, ali mogu da nas ljudi ubrzaju taman taj deo da brže slušaju. Nemoj gledim daš ideje, zašto da nas ubrzaju. Treba da odslušaju reklame. Ne, ne, slušajte sve polako ono, i možete da usporite. Apsolutno. Pa kako se gleda film? Ne, ne preskačeš onaj uvodni neki deo? Ja zavisi koji, ja ako, Netflixu... gledaš, ako gledaš Pornić. Ja taj deo samo gledam, uvodni. Da. Jako volim dobre dijaloge. To. Da, da, to, to najviše volim. Pornić. To je jedino originalno. Preskačem ovo dole, posle kad se upoznaju i tako to. I dobro, ako nas već do sada nisu svi ubrzali, da pređemo onda na, na, na kolike. Evo, slušajte prvu temu. Ove nedelje jako velika tema je bila, a to je... Ja moram samo da te prekinem da je ovo verovatno najluđa nedelja kad imamo podcast. Ovih 7 dana, pošto mi snimamo ponedeljkom, od prošlog ponedeljka do ovog ponedeljka se desilo jedno 20 stvari. Da, i pošto to znamo, treba jako brzo da pričamo sad o svemu i jako brzo da sipamo fore. Znači, nema zadržavanja ono bape, kao... Bape, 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 da, da, nema razmišljenja. Znači, prvo što ti pade na pamet, znači, evo, sajam naoružanja, bili su zajedno Vučić i Stefanović, šetali se tu okolo. I ko je uzeo koju prangiju? Da, Vučić je išao okolo i gledao, pokazivo na puške, to smo videli svi. I nije mnogo zarezivao Nešu Stefanovića, ali smo mislili da su se pomirili čim čekaj, su zajedno. A čekaj, je li Neša došao da kupi nešto ili da proda? Neša ima, ima popust. Da, da, ej, izvini, ako si zainteresovan za ove minobacačke rakete, imam 20%. Može ovo jeftinije. Deli voucher. Kao mi, ono, imate link u opisu videa, ako na to klikneš imaš 10% popusta. Jest, jest. Imao je family card, što se kaže. Da, da, on bukvalno gleda ono i fazonu, kad su skočile velike cene, ja znam da je mnogo jeftinije. Sve je poskupilo. Jel beše na, izvini, molim te, da li je na tom sajmu naoružanja neko rekao za neko oružje da je trendy? Jeste. Jest. Ovaj neki lik ćelavi što ide pored Vučića i priča mu šta je šta. Šta fali ćelavim ljudima, ne razumijem. Ne, nisam mislio u lošem smislu. Okay. Oni su divni. Ide pored Vučića i priča mu šta je šta od oružja. On pita šta je ovo, kaže to je puška, on pita šta je ovo, to je tank, bla bla bla. Dosta nevjerojatno da Vučić nešto ne zna.
Da, ili se pravi da ne zna, zna on to sve. Mm-hmm. Ali ovaj lik mu je rekao kako je jako trendy neki, neka haubica, ja mislim, ili ne znam. A jes bedak, neko te rokne haubicom koja je iz prošle sezone, baš blamo. Da, glupo. Da, to je so 2018. Pa pišite na grobu kao ubijenje nekom ono, posljednje ono, na sniženju, ono, posljednji komad. Second hand. Second hand, da, ono, da, da. Samo S veličina ostala. Na stradu 2021. ubijen haubicom iz 2019. Totalni blamo, ono, bukvalno. Gospodine predsjedniče, ova haubica je sad baš trendy na Bliskom istoku. Da, meni je to uvijek kod tog Sajmena oružanja, kad god se dešava, nekako mi je, i kad je god vojna parada i tako to, kao da malo zaboravimo da sve to služi za ubijanje. Mislim, jako mi se sviđa taj eufemizam, to je namenska industrija. Da, namenska. Pa ne možeš da kažeš kao ovo je industrija za ubijanje ljudi. Namena je ubijanje ljudi. Namen, da. Da. Namena da baš rokneš nekoga, ali da, to je namenska. Pa sad... Nikad ne kažu kao ovo je za samo odbranu. Ne, kao ovo je za ubijanje. Ima namenu neku. Ima. To je baš neko prilično široko namenska industrija, pa svaka je namenska. To kako piše, ono kombijono vozilo za sobstvene potrebe, kao ne za potrebe mog komšije, ono, mislim, kao nešto kao podrazumeva, valjda. Ali dosta zanimljiva stvar je da su oni u isto vreme tu odmah pored organizovali summit nesvrstanih. Slučajnost. Kakva slučajnost? Ne bih ne, da. Dva u jedan. I vodali su te ove ljude sa samita nesvrstanih, vodali su ih po sajmu na oružanja. Kako su ono... Ali znaš šta, to je ono, kao kad ti dolazi neki ono ortak iz inostranstva, ti ga u startu pitaš šta bi volao da vidiš, da se pripremiš, ovi kao hoće splavove, ovi hoće utakmicu, ovi hoće... Zološki vrt. Zološki vrt i ovi kao imate neko oružje, iako više njih to traži, da. Bit će sajma. Baš sve... zanimljivo što me pitate, evo, baš ovdje da. Pored slučajno sada imamo jedan sajmčić. Njima iz nesvrstanih treba najviše oružje. Mhm. Zato što oni, njih niko ne brani. Oni su nesvrstani i oni moraju brane, sami da se brane. Da, moraju da se brane i od jedne i od druge strane ove, u odnosu na koju su nesvrstani. Ali da. To više ništa nema smisla. Kao mi više nismo član, prvo nesvrstani gde kao ti nemaš tu jasnu podelu na Rusiju i Ameriku, to je Sovjetski savez i Ameriku, je u startu čudno. Mi više nismo članovi. Mi smo imamo status da. Posmatrača, ali meni je još luđe što je na summit došao i predstavnik Hrvatske, recimo, ali koji su u NATO, ali došao i predstavnik Rusije. Tako da kao kakvi su sad to nesvrstani? Šta je oni to? Su onako polusvrstani. Što lepo neko kaže zbog sajma. Što lepo neko kaže pravimo žurku. Ono. Da, da, to je kao neki ono sedeljka. Svaki deset godina blejmo negde, tu se vidimo, igramo kola, ja vidimo. Ja mislim da je summit u stvari to i znači, je kao sedeljka. I sad kao nesvrstani prave svoju žurku, pozvani su i ovi iz NATO i ovi iz Kine. Ali svaki ima ono plus jedan, znaš, kao je, mogu ja povedan Hrvatsku, ajde, mogu ja da, Rusiju, da, da. Što da ne. Ne, sad u stvari, summit nesvrstanih je after, zato što ko se nije spario sa nekim... Sajam je after, sajam na oružanje je after. Da. Tu ideš posle i kao gledaš malo. Što radiš posle, ćemo da vidimo neke haubice. Nesvrstanih se svi sete na svakih 10 godina. Znači, posljednji put kad se pričalo o nesvrstanima je bilo pre 10 godina, kad je bilo 50 godina nesvrstanih, isto je bilo u Beogradu veliki summit. A čekaj, to je uvek u Beogradu? Te neke velike godišnjice su uvek u Beogradu, koliko sam ja skapirao, zato što je prvi bio tu. Pa čekaj, izvini, ti pratiš te, pošto mi zvuči kao da si pratio pre 10 godina. Sjećam se kad je bilo pre 10 godina. Da, neko voli Euroviziju, neko voli nesvrstane. Da, prati nesvrstane. Ovaj čovjek voli jedno i drugo. Moguće čak da je bilo i na 5 godina. Znači, možda kad je bilo 50 godina, 55 godina, na svakih 5 godina dođu u Beograd i da se podsjete kako je to bilo kad su svi bili nešto drugo. Aj, sećaš ti kad smo bili klinci, to je bilo valjda 89. Kakav je bio to spektakl u Beogradu kad je došao Gaddafi sa ne znam koliko kamila. Jeste, to je bilo super. Da, jeste. Šatori su bili oni. Šatori su bili, te kamile su ostale. Ovo je opet ono epizode prisjećanja i ti koji nema što da kažeš, misliš bila rođena tada. I došao je sa kamilama, ja mislim. I ostavio te kamile s Doškom vrtu. I sa telohraniteljkama njih nije ostavio. Pa možda je ostavio neku Titu. Tito nije bio živ tada, to je bilo 89. Nismo Viktor jebaš toliko materi. Ono. Da, ne sjećam se. Tito, da, on je bukvalno je umro čovjek kad sam imao godinu dana. On je 80. preminuo biš. Da, da. U svakom slučaju, summit nesvrstanih sledeći očekujemo 2020, ne umam, 26. Jel? Pa je na 10 ili na 5 godina? Pa ja mislim da je na 5. A čekaj, kako to sad ide? Jel ima sad kao situacija, ne znam, ovaj, da je neko bio nesvrstan pre 5 godina, pa sad je ono svrsto se negde i kao... Pa Hrvatska, zono, mislim, Hrvatska. E, pa kao ljudi, ja ću iskuliram ove godine, kao, znači... Mislim, ja sam u vezi sa NATO-om, ali ja u principu varam NATO, nisam ja baš kroz u tom. Otvorena veza. Tu nema nikakve veze, ko je nesvrstan, ko je... Možemo da vidimo druge armije
kao da nesvrstani postoje van samita. Oni ne postoje van samita. Mislim, svako za sebe i ne druže se uopšte, samo se na samitu pa, okupe. To je kao matura. Jeste, da, da, i kao ispričaju se što ima novo. Event na fejsu, ono znaš kao. Da, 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 kao ka, event. Ako bi neka zemlja napala neku zemlju iz nesvrstanih, ostali nesvrstani ne bi joj priskočili u pomoć. Samo sinuju na fejsu. Da. Tako da nema mnogo smisla, znaš, kao mi smo u fazonu, družimo se, ali kad se rastanemo van ovog samita, pa čak i na samitu kad bi neko napao neku zemlju u nesvrstanima, svi ostali... Ovi bi bili da u fazonu. U fazonu ne. Došao bi... Svingeri? Otkud sad ovo? Pa tu se malo toko podruže svi na nekoj žurci i onda... Ali ako neko nekog napadne... A, da, misliš svingeri dok su na žurci, a posle kad se rastanu da, bez obaveza. Posle se ne znaju kad se sretnu u gradu, da. I na porodice, predgrađe i to. Tako da, ne znam, baš je, u isto vreme je i smešno i tužno ti nesvrstani. A koje je rešenje? Šta ti nudiš njima? Ne, okej je ovako, nalaze se na svakih 5 godina. Beogradu do turizma tu ima neki valjda profit ubere. Od namenskog turizma. Meni je super što je bila kao dan pre početka samita 2 bila kao nova mera za rad kafića i restorana kao zbog korone, ja sad očekujem neke restrikcije. Ne, produženo. Duže, ta dva dana je bilo produženo sve i ove samoposluge dokle rade i kafane, kafići, sve je bilo produženo tipa za 2-3 sata jer ta dva dana treba da zaradimo velike pare. To je nekad imalo smisla kad su se sastajali i tako to, jer onda su i razne ove zemlje trećeg ili ne znam ja kog sveta slale svoje studente da studiraju kod nas. Mi smo bili zemlja, ja mislim, drugog i po sveta, ili tako nešto tada. I malo smo bili kao ispred Azije i Afrike i nekih tih zemalja i onda su svi ti studenti dolazili ovde, neka znanja pokupili i mnogi su i ostali tu da i mi smo od njih kao imali neku korist, jel? A sad nemamo... Da, Sosabi. Ako... Sosabi, na primjer, da. Da, i da će imati nekog novog Sosabije za 20 godina. I šta ako ne budemo imali? Ali imaćemo neki benefit ako oni pokupaju svoje oružje. A, samo oružje, mislim, i to mislim, je to. Mislim, ti ja možda nećemo imati konkretnu korist, ali neko će imati... Možda su kupovali neke suvenire u Skadarli. Eto, tako da to je bila prilika i najveći benefit nesvrstanih je bilo što su došli Vučić i Stefanović da se pomire tu, to smo mi mislili. Jesi, to je baš, delovalo, to je baš delovalo, da, evo, kao, mi smo se pitali danima šta će sada biti, jer kao sve se više sužava krug oko Stefanovića, ali evo, oni su tu šetali i da, nismo rekli Stefanović, jesi tu šeto pored Vučića i nije baš previše pričao, ali upade on malo reč, nije, bio je ono sidekick, nije samo ćutao. Da, dobaci po neko kao, ej, ja sam ministar vojni. Da, i dalje ga nije previše Vučić gledao, ali nije baš da je samo će u toj klimu glavu. Znači, to je mnogo niži od njega i onda Vučić kad gleda, on gleda preko njega uvek i onda on odozdo nešto. I uvek lošije čuješ Stefanović jer mikrofoni su u visini Vučića i onda ovaj kad nešto dobaci odozdo. Mnogo ima tu problema. Dosta ima problema, ali da, delovalo je kao da to ide ka nekom ono, rešenju tog problema. Pa smo poverovali u to. Bilo je ono kao u fazonu agree to disagree. Imao je taj moment kad Vučić drži neki monolog da Stefanović dela onako polu zabrinuto i zamišljeno. Ali delovalo kao da evo sad su se to javno pokazali, pa to kao kad neko on ima neku aferu i kao da će se razvedu i evo dođe negde na neki događaj sa ženom. Dođe na slavu zajedno. Da pokažu kao... Evo mi smo, držimo se za ruke, sve je okej, okay. Međutim... Međutim, koliko, 2 dana posle toga, ili ne, bukvalno možda dan posle, recimo, ili tako dan, nešto, dan, 2 dana posle toga, hapšenje odjednom Dijane Hrkalović, nakon što nije htjela valjda da se odazove na poligraf po treći put, ili... Ona je prvo odbila poligraf, pa je posle prošlo malo vremena, pa su uhapsili ovaj, ali aha, nisam siguran da je to sad konkretan ono, povod. A zato što se to, tu... To ipak nije najveće krivično delo koje je prebacio realno. Pa zato što tokom vikenda se spekulisalo više puta o tome šta je povod za njeno privođenje. Povod je njen Instagram gde je bilo previše seksi. Tako je. Da, i krajnje je vreme bilo da je neko privede. Da. I to što je prestalo da koristi citate Bukovskog. Zato što je seks bomba je privedena. Da. O, aha, ali zašto nije bila na sajmu naoružanja? Ok. Šta da odgovorimo na ovo? Da, i šta se tu dalje dešava? Dakle, onda su oni nju priveli i onda su krenule odmah... Htjela sam kažem mobili, pretresli su je stan. Jest, i stan... To je u stvari, ja mislim, jedna od prvih informacija koje smo dobili, nismo dobili čak ni informaciju zašto je terete, ali smo dobili informaciju da je u stanu sve jako luksuzno i da je sef pun para. Meni je detalj jedan još bio tu upečatljiviji kako je, su napisali da na terasi ima fontanu. Da. To je baš užas. Šta? Da, na terasi ima fontanu. Ali to sigurno nije dvorište, a ne terasa. Čekajte, gde se nalazi njen stan za početak? Na Voždovcu.
U jednom od onih, ja mislim, kompleksa gde kao možeš da uđeš kao samo sa propusnicu. Ja sad samo ne znam da li tamo svaki stan ima fontanu, ali meni je to baš horor. Ja baš ne bih želio da imam fontanu. Zamisli da gledaš tu fasadu, prepunu terasa, prepunu fontana. Svaki ima različitu fontanu. To je tako malo... šušti non stop neka voda tu. Da, non stop moraš u WC. Pa kao potpuni. Da, i u Sefu negde, ja mislim da smo saznali da ima valjda 50.000 evra. Da, kažu da ima 50.000 evra u Sefu. I dobro, to šta je beži... ono za kad se pokvari fontana. Pa da, za cijene. Znaš ti koliko održavanje fontane, zato niko od nas nema. Ali super je što ovi su bili naslovi kao kad su policajci ušli u ovaj, taj stan, da su bili frapirani i kao ovaj neki luksuzum. Kao njihov citat ili šta već, ono kao sve je skupo. Kao da su ušli u maksi. Ja, ono. Sve je skupo. Ja ovo nemam u stanu. Da, kao ja nemam, da ima neke kao tamo, ne znam, hidromasažne kade, tu fontanu, ne znam šta su da, još kao ono, u frižidor ima ono belgijsko pivo, ne ono italijansku mortadelu i slično. Pa da, kao kažu da je italijanski neki nameštaj koji kao preskup i tako to. A sve smo to dobili kao informaciju, ali nismo dobili informaciju zbog čega. Da, stvarno, koje je razlog njenog hapšenja? Razlog njenog hapšenja je što su navodno otkrili u nekim ranijim beleškama da je ona sakrila dokaze kada je bilo neko ubistvo na šinama. Na šinama, tramvajskim šinama 2018. ili 2019. i tad je Belivuk da li pušteni ili... On je bio glavni osumničeni, ali valjda su ti DNK dokazi nestali. Nestali su dokazi, oni da. Pušteni. Tako da, to je konkretan razlog hapšenja. Da, to je, kasnije su došli do toga, ali prvo je kao bilo, ne znam, zloupotreba položaja, pa je posle to kao ubistvo i mešanje u istragu i sad vidjet ćemo... I prisluškivanje. Ona se nije odazvala na... Ali vidjet ćemo dok li će doći, jer svaki dan, ako pratite tabloide, svaki dan su optužbe sve teže i teže i danas smo otprilike na nekom nivou da je ona bila u stvari šef kompletne te mafije. Eto, a prvo je bila informacija da ima samo kičarastu fontanu da. Na teraz. Ali ja ne znam zašto se ljudi toliko čude da je njen stan luksuzan. Mislim, ona je za tako kratko vreme napredovala prebrzo. Ali da, znaš kolicne, njoj je plata tipa 700 evra. A druže, to su sigurno neki bonusi. Ne možeš izbije da pređeš u MUP i da ideš obrok. gore. Bonus milion evra, šta? Pa možda, otko znaš. Pa nije ona futbaler, valjda, ako dala je gol u poslednju minutu. A i s obzirom na to da je ona bila sprega između kao kriminalaca i navodno, policije. Allegedly, verovatno su joj ti bonusi nekako... Sa naglaskom na verovatno. Verovatno. Ne, mi to ništa ne znamo. Sljedeći podcast, sedem to je advokat za svaki slučaj, da samo udara kad krenemo kažemo nešto što ne treba. Ono da u svakom slučaju, to hapšenje je opet doprinelo da sada odnosi između Vučića i Stefanovića, koji su taman bili kao se pomirili i opet nisu sad su dobri. Ponovo, da. Jer opet se pominje i Stefanović u tim nekim... A ja to nisam tako razumela. A problem je da sad... Misliš da je sad su okej, sad su sve prebacili na Dijanu. Ja sam razumela da je njihovo pojavljivanje u javnosti i njeno privođenje zapravo pokazuje da će sve da sruče na nju. A da će kao Stefanović pokušati da... Pa teško, zato što tabloidi sad idu sa pričom. Pojavila se sad treća priča za one njene gole fotografije, odnosno neke eksplicitne slike koje je fotkala u svom kabinetu. I jedna od priča je da je ona te fotke slala ministru. Nigde se ne kaže ko ministru, ali kao nema ministarstvo unutrašnjih poslova. A čekaj sad, jel to sad znači da spekuliš da su oni bili u vezi? Pa ne znam šta je špekulacija i zašto je ona slala njemu. Što bi ti slala neke seksi fotografije nekom tako? Da, ona je slala njemu, slala je ovim nekim kriminalcima iz kao ovih klanova, pa je to došlo do... Send to all. Advokata, da. Pa bukvalno send to all. Da, tako da je pitanje sad da li je to sledeći korak ono ka napadu novom na Nebojšu. Ali ljudi, Neša i Dixi nikako ne mogu da nisu par. Kako misliš nisu par? Pa ne idu mi za Neša. Misliš da je on suviše dobar za nju ili ona za njega, ne razumijem se od ovih komentara. Da je ona manj njegove lige. Pa ljudi, ona je važila za nekog ko je strah i trepet tamo. Pa on je ministar policije. On je ministar policije. Jeste, kao zvanjama. Jeste videla njega kako... Jeste videla kako on gruva motkom, gumu. Pa dobro, a imaš ti veze gde je žena alfa. Mhm. Je, pa u stvari da, on možda voli da bude potčinjen malo. Ne, samo je glas njen dublji od njegovog glasa. To je jedino, to je malo problem, da. Jedino što je problematično, ovo da. Ostalo sve je to igra moći gde može Neša nekako ali, da... Ali mene buni što nikad se nije spekulisalo u tom smislu da su oni u nekoj vezi. Znači, bile priče da su oni rade zajedno, oni lobiraju za ove zone, ali nikad nije bilo tih spekulacija da su oni u nekoj emotivnoj vezi. Zar ona nije bila u vezi sa nekim... To, navodno, zar ona
navodno nije bilo u vezi sa nekim policajcem koji je posle dobio otkaz. Navodno se to pričalo i sad ne znam sad šta se tu dešava. Pa dobro, sad se priča svašta. Da, i to posle sad baš i španska serija. To je ono, od ne možemo sada da komentarišemo nečiji privatni život, to nije u redu. Ali pa zato komentarišemo seksi slike i... Ali to tabloidi pišu, to nije... Ljubavni, ne, da komentarišemo ljubavni život, izvini. Pa to, i te to fotografije su kapiram deo nekog ljubavnog odnosa. Koje ove, kad šalju čipku i to. Pa dobro, možda je samo tela da mu pokaže kako, na primjer, taj donji veš izgleda u kabinetu. Ili da. Kako ima novu, kako novu kameru ima na telefonu. Kako stoji, znaš, pošto... Kako se slaže, kako se slaže uz kancelariju. Uz fontanu. Uz oči. Da. Kao, da li da uzmem ove haltere ili ove čipkaste gaćike? Šta, kako, zadiremo kako previše u intimu, ljudi, ne možemo ovako, šta se, u što se pretvara okay. Ovaj podcast? Nije okej, okay. Ovo je ili, tumačenje španskih serija. Da, možda je ona to, znate kako ima po tim državnim firmama? Ne vredi firmama, da, ništa ga ne može. Dosta je razmišljati. Da, kao da, znate dana. Kako po tim državnim firmama? Ja njim mjesecima razmišljam i slušati šta sam zaključio. Uvijek imaš nekog ko nešto valja, neku robu, ono, znaš, pa možda uzela kao nešto, ono, i pitala ga kako mu se čini. Kupiš mi ove gaće, više su dobre. Što je ovo dobro. Dijana je u stvari sve vreme Avon dama. I tako je ona i zaradila toliki stan, ima naravno, paru šteku. Naravno, mislim, sve leže na svoje mjesto. Zato je i uhapšena, jer to ne smeš da radiš na poslu. Da. To... ti već imaš posao, imaš svoju platu, ne smeš da valjaš. I da li je sukob interesa, ako ti valjaš tu robu, a ti se nadređa na nekom u policiji, on to onda mora da kupi svoju ženi, jer ne možeš da odbiješ, dobit ćeš otkaz. Tako a to da onda... jeste zlopotreba položaja onda, možda je zbog toga ganjanje. Možda to da. I čekaj sad, ako na primjer je bilo tu nečega više od poslovnog, kako bih rekao, od poslovnog odnosa, prijateljstva. Poslovnog prijateljstva, da li je sad okej okay od Neše da on ćuti i da ne kaže ništa i kao u fazonu šta je bilo, bilo između nas, ja moram da zadržim svoju ministarsku poziciju kako takvu. To baš nije džentlmenski. Da nije. Ćuti i da je ono kao... A ti kao... bi, a misliš da bi trebalo da bude neka ono antički moment, neka žrtva za osobu? Pa mislim... ljubav ili nije? Pa ne znamo da li ljubav. To je ono što dobro. Mene, ja do pre dva dana nisam uopšte razmišljao o tom odnosu kao nekoj vrsti ljubavi, tako da sam ja potpuno zbunjen. Ma ljudi, pričamo o Neši, on nije hrabar lik. Znači, on mi ne da, on dele... nije hrabar, ali on sad frajer da on stane pa, kaže i ova žena koju ja volim. Ali idemo. Ne znamo ni da li je kukavica. On Neša samo, nas je iznenadio dosta. On je general. Samo ima poker face. A nikad ko bi u SNS-u mogo da bude taj lik koji bi se tako usprotivio nekome? Ja Bakaric. Tomam ona. Jebote, on ja nju volim. Da, teško je zamisliti bilo koga od njih. Tako da mislim da može da nešto tu iznenadi, ali ja sam baš iznenađen ovim obrtom. Dobro, ovo je situacija koja se dalje razvija, mi ne znamo i dalje šta će se desiti, da li će isplivati neki novi detalji sa saslušanja ili ne znam nija čega. Neke nove fotografije, Bog te pita šta će to biti. Mi dok izbacimo ovaj podcast u sredu, moguće to, da je da. I Neša već uhapšen. Možda nađu Dijani još dve fontane. Da, i nađu Neša i ono, ne znam, svetleći plafon ili... ne znam šta ustane. Svetleći plafon, sad si me zbunio. Ogledalo na plafonu. A mislim ono, znaš kao. Ovaj... Propustila si sada. Ne, gledala na plafonu, htela sam da se nadovežem s ove teme, na novu temu koju ajde, nismo zapisali, ali pošto će ova tema verovatno bude nešto što ćemo i narednih podcasta. Do it, come on, do da. It. Prošle nedelje, svako vas ko nije gledao, neka obavezno pogleda temu koja se tiče Bakareca. Obećali smo da ćemo da pročitamo nešto od njegovih pesama. Da, ranih radova. Pa da, sve ne znam da radimo sad ili kasnije, jer to je možemo neki bonus sad, da, možemo kasnije da se pozabavimo tim na kraju, poetskim. U odjavit ćemo, da, u odjavit ćemo. Poetski kutak. To je dobar teaser, to je ono, da. Ostanite, znaš kao pre reklama, ostanite s nama do kraja. Ostanite s nama jer na kraju ide aha, najbolji da, deo. Aha, baš lepo što ste me... Kad smo se već dotakli mode u ovom podcastu i ovaj, vidimo da jedan deo naprednjaka nosi tako ovaj, seksi golišave ovaj, odevne predmete. Kako ćeš da povežeš ovo sa sledećim temom? Imamo jedan deo naprednjaka koji je obsesivno počeo da nosi rolke. Ali to je nekome bravo, seksi. Bravo, uspeo si. I to je nekome seksi. Šta se dešava? Svi smo se zapitali šta se dešava. Videli smo, dobro, Ana Brnović već neko vreme to radi. Sad je počeo Vučić da nosi rolku. Videli smo i Vučićevića da nosi rolku. Šta se dešava s rolkama? Jel to znači da ja ako sutra obučem rolku da sam ja podržao naprednjake? Možda nisi podržao, ali treba da se zabrineš. Mislim, malo će da nam... Od uvek smo sumnjali na nekog. Malo će da nam ogade rolke onda, mada ja ne nosim rolke baš dugo, ali hipotetički. Pazi, kažu da svaki četvrti ono građanin glasa za SNS. Svaki četvrti građanin ima rolku. Nosi rolku, da. Ne, rolke su nekako ispale su iz mode zato što su previše bile pljuvane, ali one su realno... Rolke su super. Dobar modni detalj jer stvarno ti sakriju sve ovo što ne valja. Meni na Vučiću bukvalno najmanje smeta rolka.
Pa i on to misli i samim tim pokušava da nekako dobije i tvoj glas. Da naša kao 3% Srbije glasa za onog koji ima rolku kao to, gađa njih. Sigurno ima nešto u istraživanju, znači sad bez zezanja, bez šale što se kaže, u istraživanjima rolka je sigurno iskočila kao predmet koji doprinosi boljem rejtingu. Pa da, svi su to primenili odmah. Ali znaš ko ne može? Đuka. Zamisli koliko je tužan. Pa može, ali drugari, molim vas, nemojte. Da. Ili da je ona pocijepa pozadnji seče, znaš. Ne, samo... I on je sad malo smršao i on sad ima vrat. Mogao bi i on da opre, nije imao vrat. Palma? Palma nema šanse. Ali on nije na prednjak. Da, i Dačiću bi bilo zeznuto. Dačić je, da, on mogao bi da proba. Znači, svi vi koji nemate vrat, probajte. Pa većini ovih SPS-a bi bilo komplikovano. Rolka ti dodaje vrat. Možda, ako nemaš vrat, možda ti malo... Da. A dobro, sofisticiranije deluju, mislim, nekako nije promašaj. Ma ne, gde je promašaj, bre, ljudi? Rolke zicer. Kako se niko nije setio za pozicije rolke zicer? Ja glasam za njih na sledećem. On je taj četvrti lik u rolci, da, i on i ja zapravo. Da, samo da ne pokaže neko istraživanje sledeće da je ono... kilt cenjen među ljudima u Srbiji. To bi Vesić. I to Palma uzme, da li Vesić, da, da. Pa da, i Vesić je imao rolku, ja mislim. Da, jeste, jeste, da, da. Ma čekaj, i promenio cvikere, one baš je kao... Jesi ti beš imao teoriju da neko uvozi rolke? Ti si imao teoriju, da, da. Moguće da u stvari potpuno banalna razlog da je neko napravio neki uvoz rolke. Da imaju nekog ono Del Boja koji je kupio greškom šleper rolke, kao ljudi, ajdemo da ovo... Šleper rolaka. Rolaka. Pogrešno kliknu količinu na AliExpressu. Oni Nikola Petrović što je unuo sliku možda doni rolke. Petrović beš. E, ovi što su ga sad u Panama ne, Petrović, Papers. Ne, to je Vučićev kum. Kovačević. Kovačević. Da. A, da, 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 jeste. Hoće jest. Više, da. Da, da, našli sam u aerodromu ono, da, na kofer pun rolaka. Znate gde je Vučić sada furao rolku? Da pređemo na sledeću temu. Ajde, bravo. Kad je išao da se nađe s našim ljudima sa Kosova u Raškoj. Jo, jeste, sliku se u avionu, beš u helikopteru, gde je bilo? I u avionu ili helikopteru ili ne znam ja čime je išao. I dole kad je imao tu konferenciju za štampu sa našim ljudima sa Kosova u Raškoj, moram to stalno da kažem, pošto se nije desilo na Kosovu. I Albanci kad su videli kao jebot ima roliko povlačenje odmah. Za jeste, uspjelo je. Tako da on je zapretio da će Srbija reagovati i Srbija je reagovala rolkom. Pa dobro, to jeste da nešto, da ubacimo roliko u preambulu Ustava. Da, kad vidiš čovjeka sa rolkom, taj nije normalan. Ne bi se zajebao. Taj je na sve spreman, bukvalno. U svakom slučaju moramo da proverimo da li Kurti nosi rolku. Jer, ali čini... Kurti, koliko sam shvatio posle ovih izbora na Kosovu, šta god da nosi, nije više previše bitno. Da, malo je podbacio na izborima. Nije nosio rolku. Kada li političar? On je probao da dobije neki poen baš u posljednjem trenutku, tako što je poslao opet po ko zna koji put ove ROSU jedinice na sever Kosova. I sad moramo da, šta, hronološki sve pričamo kako se... Pa na brzinu. Na brzinu. Da, da. Uglavnom, bilo je tu i povređenih, bilo je čak i ranjenih Srba. Da, dvoje ljudi je teže povređeno. I onda je reakcija srpske strane bila takva da smo mi došli skoro do Kosova. Pa nadomak, bukvalno, ali to je baš jako blizu. I onda su se ovi povukli. Mm-hmm. Da li je to povezano? Pa kad neko helikopterom dođe u rolci, nije ti sve jedno. Ali znaš šta mi je bilo čudna naša strateška odluka kao srpske strane? Mi smo kao rešili, ok, sad ćemo da pomognemo Srbima na Kosovu i onda smo pozvali sve lidere sa Kosova da se povuku sa Kosova i da dođu do Raške, da bi se susreli sa Vučićem. A to ono kao se nađemo na pola puta i sad se baš nećemo. Svi teritorija. Ljudi dole na Kosovu ostali bez svojih lidera u tom kritičnom trenutku. Mm. Baš mi je to bilo čudno kao strateški. Idem ja tu po pomoć, tu sam ja za koji sat, ono, da, baš. Da. Možda su pustili narod da se dogovori, pošto ovi ne bi pojmo što će da radi. Ajde, nešto to sa Albancima, vraćamo se mi brzo, poz. Sve je to bilo jako nekako bizarno, taj susret u Raškoj. To smo morali da obratimo pažnju na to, jer smo imali, u 24 minuta smo obradili to koliko ovo, smo mogli. Koliko je burna cijela nedelja, meni ovo delo kao da je bilo pre 12-13 dana. Viš da ne treba ni da pričamo ne, o tom. Ne, treba, nego sad pokušam setim, to stvarno delo kao da je bilo, ne znam kada, bilo pre 6 dana. Jeste, ali toliko je bilo nekako burno sve i bizarno sve što se dešavalo tu. Prvo taj potez Kurtijev da uopšte pošalje jedinice, pa onda... Koji upadaju prodavnice, znači koji da. Se ne obračunavaju sa švercerima na prelazima, koji ne napadaju švercera na veliko, nego uleću u apoteku i u samoposlugu. Ali da... i za to postoji razlog zašto se ne obračunavaju na prelazima, zato što na prelazima zapravo, ja mislim da
stoje šverceri koji su naoruženi. I sad kao ne možeš ovaj da ideš... Lakše napasti neku ženu koju prodavnici prodaje. Da, lakše napasti prodavce i njih zastrašiti, ljude za koje se nadaš da nemaju oružje. Tako da, to je bio potez albanske strane i onda potez naše strane je da mi kao pripretimo da ćemo da nešto uradimo. Ali ne kažemo nikad šta. Mi samo kažemo, da. Mi smo uz vas, mi ćemo da vam pomognemo, ali tu nećemo da kažemo kako ćemo pomognemo. Ali rekao, pobedit ćemo. Da, rekao, pobedit ćemo, ali kako? Šta god to značilo. Da, Vučić u jednom trenutku rekao mi ćemo morati da branimo naš narod, kako? Bolje da ne vidite kako. Da, ono. I onda je rekao i Srbima. A bolje da ne vidite šta im u rolci. To je rekao ne čak ni u Kraljevu dok je bio, nego tipa dan, dva posle kad se vrati u Beograd. Aha. A šta je značilo to kao da oni će da trpe napade, ali do kog trenutka, jer je delovalo kao da govore nešto, mi ćemo da budemo mirni, ako oni nas budu dirali, mi ćemo da se branimo. Do koje mere? Evo, ne smiješ da kažeš, to ne smiješ ni da kažeš kako ćeš da se braniš, jer to je onda fakat... neka objava rata. Ako ti kažeš poslaćemo vojsku ili ne znam nija šta, uradit ćemo konkretno to i to, ti fakat objavljuješ rat. Mm-hmm. A ovako šta? Da. A ovako si pripretio. Da. Ali ako i pošaljemo vojsku, jako je važno da vojska ima šta? Rolke. Još važnije. Roki i PCR test. Dobro, vojska je za te likove koji su otišli bez PCR testa malo ono, preteran izraz. Čekaj, ko je krenuo umjesto vojske? Pa on od koga se to najviše očekivalo, ekipa iz Leviatana je imala... Najveći junaci. Oni idu dole svako malo. Jeste, i pojavio se video za koji je većina ljudi mislila da je video od tog dana, ali se ispostavilo da je video star možda. Kad su bili neki put ranije, pre toga, pre nedelju dana, dve. Da, da, ali taj video je beskreno zabavan zato što on upozorava ljude da ko je krenuo na Kosovo obavezno ima PCR test i njega su vratili jer nije imao PCR test. Ali ispostavilo se posle da su oni zapravo stvarno krenuli dole i da je deo njih uspeo da uđe, a deo je ostao jer kao morali su da čekaju na granici. Zato što su se pripremili, imali su sa sobom šta? Rolke, nego PCR test su imali sa sobom i deo je prošao. Da. Tako da oni su znali kako se ide na Kosovo. A zašto Paja Leviatan Paja Rolka? Paja Rolka nije imao ako su njegovi drugari. To je kao kad... Ne, to je bilo pre nedelju dana, a onda je... Na tim greškama je naučio. Aha. Naučio je, uradio PCR test. Ne znala se vakcinisao? To me baš zanima. Dobro. I onda je otišao dole i imao je spreman PCR test i ušao je zapravo na Kosovo i vratio je Kosovo. Pa znam da li ste ispratili to do kraja. Hvala mu. Aha, nisam znala da je vratio Kosovo. Tako da. Pa da. Nije to bila neka vest u medijima, ali da. Sve je to okej. Okay. Svakako, mi smo sada tu da kažemo vraćane. I ali kad smo kod Kosova, izvinjam ko si teo pretišao neku drugu temu. Nisam, teo sam da ostanem na Paji. Izvoli, ostavim. Da. Imam jedno, razmišljao sam malo o tome, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali uspio sam da nađem nekoliko paralela. Paja Leviatan je naš Batman. Razmislite malo. Dobro, obrazloži. Razmislite malo. Znači, čovjek ima ogromno nasledstvo. On je multimilioner. Ok. On se... Ima dobra kola neka. Ima odlična kola koja koštaju, ja mislim, stotinak hiljada evra ili tako nešto. Da, nazovimo ga Pajomobil. Da, Pajomobil kao Batmobil, kao i Batman. Ima razne te svoje, ima svoje ljude koji mu pomažu. To se ne poklapa sa Batmanom. Kao Robin, ali mnogo Robina. Ima mnogo Robina. Albert? Albert, vidiš, to je zanimljivo. Da, neko je sigurno Albert, ali pre toga, znači to on je privatno opet. Ima loše iskustvo sa nacistima u prošlosti, kao što Batman ima loše iskustvo sa šišmišima u prošlosti, pa je postao šišmiš, a Paja ima loše iskustvo sa nacistima u davnoj prošlosti, porodičnoj, pa je postao Paja Leviatan. Bravo! Sve se poklapa. Znači, jedino što ne nosi masku, kao Batman, to je možda neki... Ali čekaj, ali onim prvim fotografijama Leviatana, oni su imali fantomke. On je imao i to crne. Pa ja možda i nosi nekad. Štiklira mi onda i to, Kako to niko nije ranije primetio? Pa ne znam, niko nije možda toliko razmišljao o Paji. Dobro, ti si razmišljao Dijani Hrkalović, ti o Paji, svako ima neku temu. Ja moram da priznam, nisam ne toliko bila pod utiskom Paja Leviatana i onog videa u kojoj smo se smeli ceo dan u kancelariji, da sam te noći sanjala i da sam bežala od njega jer je on došao tu. Od Batmana si bežala? Bežala sam od Batmana. Batman je okej. Zamisli. Dobro, eto, ako neko ovo je samo moje mišljenje. Ako ostavite imate drugu ako neko teoriju... vidi da je recimo Spider-Man, nek piše u komentarima. Ne poklapa se toliko, zato što ima za Batmana baš ima. Spider-Man nije bogat. Znaš, i Spider-Man nema to... Ja u startu sam malo limitiran, nisam pratio toliko te superheroje, tako da nemam toliko informacije, ali mene si ubedio.
Znaš to sve o Batmanu, ovo što sam nabrojio, da je bogat, da, da, da ima skup auto, da ima porodičnu tragediju. E, vidiš to sa tragediju, nisam siguran, ali ovo ostalo znam. Da, da. Tako da, I Poison Ivy može da mu bude doktorka Jovana. To je, bravo. Jeste, da, da, otrovna je. Tačno. Eto, a rekli smo više puta da ljudi neće ništa naučiti u ovom našem podcastu. Dobro. Čista edukacija. Eto, je ti sad žao što si me prekinuo? I jako mi je žao. Ne, sad razmišljam da mi možda treba prekinemo podcast. Šta god da kažemo sad, kao, ko da briga, realno. Ti si otkrio da je on Batman, znači čekaj, kao šta. Dobro, šta? To je srpska verzija Batmana. Kakva zemlja, takav i Batman, ajde da kažemo. Da. Ali malo je nategnuto, ali nije toliko. Malo. Da. Ali on je, da, možda ako bi se ekranizovao, ako bismo napravili srpsku verziju Batmana, on je glumio u detinjstvu i mladosti. Imam još da je jednu paralelu, izvini, molim te što te prekidam. Ne, ja želim da slušam tvoje teorije. Batman je kao junak koji radi iz senke i on je protiv države, znaš, kao on je van, malo je ono kao na mračnoj strani u smislu kao ne zna se da li je skroz legalno sve što radi. Pa ja isto, ne zna se da li je... Protiv države. Ne zna se da li je protiv države ili malo i sarađuje sa državom. Znaš, kao ima svog nekog inspektora Gordona sa kojim se dogovara, a ovako je kao policija Juri i Batmana. Tako da je to neki love and hate veza države i Paje. Pa mislim da Paja više sarađuje sa državom. Više sarađuje sa državom od Batmana, moram da te razočaram. Ali to se ne zna. Ali to je problem naše države, ne Batmana. Jer ti u Srbiji da bi uspeo moraš da imaš vezu u policiji, sa strankom na vlasti. To je problem. Razmislit ću o ovome. Ovo je deo mi još... Nastavit ćemo u sledećem podcastu. Ovoga nema u Batmanu, ali naći ću sigurno. Dobro, nego da se vratimo mi na najbitniju stvar ovoj temi, rolke, šalim se, ne rolke, Vučića. Dakle, šta je Vučić prošle nedelje to zanimljivo radio, pored toga što se šeta u rolci? A šta je još zanimljivo radio, a bio je u rolci? Ne znam da li je bio u rolci, tal da znam da je bio na televiziji. Šta ste još sanjala prošle nedelje, stvarno? Vučić je u rolci. Ne, ali bi samo da se nadožem pre Vučića, kad smo kod Kosova, da završimo samo, jeste videli Rakića iz Kosovske Mitrovice i njegovu izjavu, gde on u 20 sekundi imao najveći obrt u istoriji svih obrta. I to se desilo bukvalno dan nakon ove najveće pljuvačine po kosovskoj vladi i po Kurtiju i po... Jesi da je Kurtija nazivaju psihopatom, ludakom i slično. Da. I da, pritom sve vreme je Srpska lista i dalje u vladi. Da. Oni dalje nisu napustili tu vladu. To isto, i to ga zvanično nazivaju psihopatom. Znači, to je zvanični stav Republike Srbije iza ovog portparola Republike Srbije, Petar Petković, najsmešniji lik na svetu. Lik sa stoji ono kao vlada Srbije, predsjedništvo Srbije. Da, ne znam šta, znači zvanično saopštenje Srbije. Kurti je psihopata i ludak. Pa to je ona retorika tokom bombardovanja, ono, NATO psihopata i ubice i krvožednici. Ali to je nekako dolazilo, kako bih rekao, sa RTS-a, to su spikeri. Oni su imali veze sa državom, oni su bili novinari da. Samo. Da, ovo je kao bukvalno sa govornice port parol predsednika ili vlade, ne znam šta je. Kao Petar, da se opštao neki zvaničan podatak, onako. Da, sekretar Državne kancelarije za Kosovo. Pa dobro zvanično. Znači, on je novi Marko Đurić. Zrbije. On je zameno za Đurića. I meni je jako žao što Marko Đurić više nije Marko Đurić. Petar Petković pokazuje veliki potencijal. Ali nije, jedan je Marko Đurić. To je ko će da tapše? Mislim, da, ovaj niko. Teško može tapše. Onako. Marko Đurić je okačio neku fotografiju iz neke srpske kafane u Vašingtonu gde slavi pobedu Srpske liste, ali nije to bez videa. Ali da, pre tih izbora je Rakić imao super jednu izjavu od 20 sekundi gde kaže kako su se našli sa Vučićem i kako je Vučić rekao da će da ih podrži šta god odluče za izbore. I oni su odlučili. I da su oni odlučili da će bojkotovati izbore i on je, onda su, bukvalno nije čovjek napravio zapetu dok je to pričao, ali u razgovoru zajedno sa Vučićem odlučili nešto drugo. U razgovoru su zajedno odlučili da oni izađu na izbore. Tako da ono... Najbolje izjava na svetu. 50% vas podržavam, 100% vas ne podržavam. Nego, šta si rekla, Vučić, pričaš o... Ma nisam ništa, kad tako si lepo prepričao da sam iza nekako pozornu možemo i da... Bio je u rolci i bio je, ajde da kažemo samo taj deo, kad je gostovao na TV Prva, da. Moramo da kažemo, vratio se kod ove voditeljke koja se zove Marija, zaboravim kako se zove. Ne znam nije. Ali bio je kod nje, znaš zašto mi je interesantno, kod nje je bilo pre jedno mesec dana i onda je pitao, htio da objasni kako nešto. Kako mi stoji rolka? Tad nije imao rolka. Onda je pitao da kao, ja hoću da objasnim ljudima ovo, jel mogu da nacrtam? I ona je rekla, pa ne možete, nemamo gde. I sad je došao posle mesec dana i imao je spremno... Ja mogu da nacrtam?
Da, da, ona se mjesec dana budi u znoju kako nismo imali neku tablu. I onda su ga ponovo zvali, rekli su predsjedniče, imamo, našli smo tablu, imamo i marker i tako to. I onda on nije crtao, nego je napisao rečenicu koju je rekao. On je brojeve pisao, objašnjavao beš cene gasa ili tako nečega. Da, da, ali to je rečenica. Ako gas košta ovoliko, onda mi imamo ovoliko. To je kao neki zadatak na prijemnom iz matematike, ono, znaš, ako perice ima toliko, toliko klikera, ovom da tri. Ja malo, malo me razočarao, jer mislio sam da će da crta nešto. A on je samo napisao to što je rekao, baš kao za... Ali delo je ubedljivije. Da. A znaš zbog čega on to crtao? Vizualno pamtimo. I to, a i on se pripremao jer je dan kasnije ili dva dana kasnije otišao u svoju srednju školu, u Zemunsku gimnaziju. Aha. Da, i on se ono... polako vraća u taj mod čovjeka koji je na tablu nešto... Jel bi u rolci? Naravno da bi u rolci. Pa i malo je provežbao, mislim, nikad ne znam šta će te pita, ono, bivša razredna, može te zatekne nekim, nekim zadatkom, nekim, ono, pitanjem. I tamo su ga dočekali njegovi bivši... profesori. Dočekala ga, da, dočekala ga, koliko sam razumeo, njegova bivša razredna koja je istovremeno i profesorka ruskog. Uh-huh. Što je ovako dosta velika antireklama za nju, jer on već godinama priča da on svaki dan uči ruski i da svako jutro ima čas. Ništa nije naučio. On bukvalno ništa nije naučio u toj školi. Da. Što možda jeste problem kad ti razredna predaje neki strani jezik i ja sam imao razrednu ruski i nju i također nisam previše naučio, jer nekako stalno s razrednom pričaš neke druge probleme. To ti je najčudniji izgovor koji sam čuo. Meni je to jedan od boljih izgovora, je bolje nemam. Zašto je Viktor ne zna ruski, objasni mi. A jeste primetili da su ga, da na slici je bio i Vesić i opet je bio u onoj pozi sa krivim x nogama? A pa, ali ne, on ne može da bude u drugoj pozi ako ima krive noge. Da. A ja možda naučiš da staneš drugačije. Kao ona žena, imam lepši profil s ove strane, pa onda uvek se slika ovako. A, kao ovako. Malo iskreneš noge da se ne vidi. A, to je, da... ja sam vidio tu fotografiju u sali za fizičko, možda to je njegova poza za sport. On tako stavio na golu, kao iz tog razloga uvek branio. To je njegova poza za TikTok. Da, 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 moguće neki challenge. Da, tako da je Vučić tu onda obišao svoju gimnaziju i rekao je da je država tu uložila, ne znam, 4,5 miliona evra i da je sad to najlepša, da je to najlepša građevina, jedno najlepše građevine u Beogradu, što ne znam šta Zemunci misle kad spominješ da Zemunska gimnazija u Beogradu, ali to je već druga tema. To, je, to neka raspravila sa njima. To je sve bilo na Instagramu opet njegovom. Opet je kačio sve. On je otišao u nedelju u školu, to isto je zanimljivo. Aha, a tad su bili izbori na Kosovu, pa šta da radi? Da, ali pre toga, kad smo pomenuli već i Instagram, on je imao jednu zanimljivu objavu tog jutra na Instagramu. U rolci. Ja se ne sjećam. On ima više tih rolki, je li to jedno? On ima više kao Steve Jobs. Moguće da ima više, pa kao samo menja, ali ovaj, da, rekao je da on ovaj, svako jutro, to mu je ritual, kao, odnosno, da nedeljno jutro, da prvo obuče rolku i onda mu donesu čaj i on kao pije čaj i čita novine. Evo ga stvarno rolku. Ali čita novine, ono, papirne novine, prave novine, a. Kao, jer se on ne razume, u, ne ume onda čita te portale, ta čuda. Ma ne može on da se dva dana razume u sve tweetove i u sve portale, da se dva dana, i u sve komentare na portalima, da se onda ne razume. Moramo se dogovorimo da to ne može tako. Da, moramo se dogovorimo već jednom. Kao. Koliko tu papira se potroši ako njemu stvarno štampaju sve to, svaki tweet protiv njega? Jer on neće da ga čita. To je da... dosta bezobzirno. Pokažemo na mobilom, ne znam ti ja da ga želim, čitam. Odštampajte mi, uveličajte mi, pošto neću da nosim naočare. Odštampajte mi i na glagoljici mi napišite. Da, mora da bude pa, starinski. Pa, eto razloga zašto toliko se je hudor već po Beogradu, da bi mogli da naprave dovoljno papira njemu da ištampaju. Ali zanimljivo je takođe da on tu drži kao ovaj, otvorenu politiku. Ovaj, a mislim, realno znamo svi da mu to nije omiljena novina, verovatno. Ali rekao je, čitam politiku i razne druge, ono, nije nabrajao sve. Ono. Da, ali znači, slikao se sa politikom jer kao baš bi bilo blam da se slika sa Informerom. Ne mislim da on mnogo više čita danas nin vreme, da njega mnogo više to kopka, da njega, no, mislim, no, da njega moguće, smara da čita. Zato što ovde zna šta će da napišu u politici i on je to pisao. On je pisao, da. Zamislite kim da Informer, da. Srpski telegraf, to, šta će on tu da pročita zanimljivo, što da. Ono već nije ono, znao da će što da nije već izdiktirao. Daj da vidim šta piše ovim novinama koje nisam ja napisao. Pa da. On lik 100% ima aplikaciju ono, N1 i Nova S na telefonu. Ne znam šta da. Su aplikacije. Ne znam, prema. Pa laže. Pa dobro, ono će, pa dobro, ako hoće da bude informisan, on mora da ima te aplikacije. Šta misliš, Vučić preko linka u našem podcastu aktivira vozi aplikaciju? To je bilo pora. Ali na papiru mora da bude pa što dobro, za njega i njegovu staru Škodu trebalo bi da to uradi. Da, tako da predsjedniče, kao ovo gledate, nije loše, ko zna stare Škode preko 10 godina. Nikad se ne zna kad idete do Zemuna i nazad. I kakav je da beži ovim njegovim. Ne znam da li važi vozi za helikopter, proverit ćemo. Ako imate helikopter, popišite nam da proverimo da li vas zanima.
Ja mislim da je to i dalje, on je negde video opet u istraživanju da ljudi pored toga što vole rolke, vole i kada se čita papirno, jel? Stariji ljudi, uglavnom penzioneri, mislim da je to njima upućeno. A to je bez kroz retro mod, znači on tog dana ide u svoju srednju školu, viđa svoju razrednu koja je sad već u nekim godinama i on se vraća u to neko vreme kada nije bilo ni mobilnih telefona, nije bilo aplikacija i da, onda se ubacuje taj mindset. Možda, ali, čak i, možda čak i rolku nosi u srednjoj školi. Da, ali se obraća na Instagramu ljudima, što je kao spoj tradicije i tehnologije. Nije bilo, nije bilo ovaj mobilnih, nije bilo tih tehnologija, ali čega je bilo? Kosova. Se vraćam sad na Kosovo opet. A ne, završio sam. A bili Batmana? O, ne.